Tridesetak polaznika školskog uzrasta pohađa ovogodišnje likovne radionice koje se realizuju u okviru Božićne škole. Među učesnicima su i deca iz drugih gradova. Ja nisam odavde, došla sam iz Niša. Došla sam ovde zbog radionice. Ja jako volim da crtam i jako mi je drago što Pirot organizuje ovako lepu organizaciju. Sviđa mi se, po prvi put sam došla ovde. Po prvi put sam učestvovala ovde u školi, u ovoj školici, ali sam ranije išao na, i ranije sam išao na odbojku. Pa sam odlučio ovde da odem, pošto mi je zanimljivo crtam. Nekako mi je to iskazalo moje osjećanje. Ja sam prvi put odlučila da dođem ovde i nisam mislila da će biti toliko zanimljivo kao što sad trenutno vidim. Drago mi je zato što Pirot ima ovakve organizacije škole slikanja. Dobila sam savete da u vezi slikanja da ne trebam da trebam neko da iskažem sebe u crtežu. Organizator ovonedeljnih radionica je Udruženje likovnih i primenjenih umetnika Nova Art Scena iz Pirota. Osnovna ideja jeste da se umetnost, dela umetnosti koriste u obrazovanju i vaspitanju dece, tako da su i ovde bili predlošci, zapravo ponuđeni deci, ideje, način rada, manipulacija nekakvim materijalom, slika, crtež, kombinovani materijali. Sljedećeg dana radimo lutke, ulazimo u taj nekakav svet dramske umetnosti, stvaralaštva, radit ćemo lutke, marionete. Poslednjeg dana, odnosno tog četvrtog dana, radimo mobilne skulpture, opet inspirisane delom Aleksandra Kaldera. Ja mislim da ima ovo nekakvo novo iskustvo, rad u ovakvom prostoru, različiti su uzrasti u pitanju, vidim da su potpuno slobodni u upotrebi materijala, imaju neke svoje opet ideje koje su ovde nama pokazali u svom radu, tako da je zaista, zaista divno. Za mene iznaređenje. Likovne radionice koje se održavaju u ateljeu Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača u Pirotu traju do petka 8. februara svakog radnog dana od 11 do 13 časova.